Rukometašice Proletera ostvarile su i petu ovu sezonsku pobedu. One su u sklopu petog kola Prve lige Vojvodine savladale Ravangrad i Sombor rezultatom 28-26. Vodile su Zrenjaninke u većem delu utakmice, tako da bodovi zasluženo ostaju u Zrenjaninu. U domaćem timu Ivana Milanović je postigla 9 golova, dok je kod gošće Slobodanka Bandombranski postigla 10 golova. Pa kao što sam kažeš, loš početak, ništa nismo, ono što smo dogovorili u slučionici, sve smo kontra počeli, ali dobro. Da kažem da smo se izvukli, utakmica za nas da se što pre zaboravi. Loše smo jako odigrali, prvi put da primamo ovoliko golova uz ovako golmana, dosta odbijenih lopti su nam uhvatile, zabile golove, ali dobro, bitno da smo pobedili. Spremamo se, sledeći kolo idemo u Temerin, jedna ozbiljna ekipa, pretendent na veći rang, idemo da se nadigravamo, pa vidjet ćemo, spremit ćemo to najbolje što možemo, vidjet ćemo, će biti dovoljno da pobedimo. Pa, najpre čestitam devojkama na zasluženoj pobedi. Pa, pravo da vam kažem, Sombor je bio u nekim problemima prvih četiri kola, trener je otišao, ja sam tu praktično održao jedno četiri treninga, zatekao sam kadar koji sam zatekao, i mogu reći, pobedili smo prošlo kolo Feketića, to nam je malo dalo vetar u leđe i dobro smo danas počeli utakmicu. I onda neki malo pad, u stvari golmanica, ova moja koleginica iz Brčkog, nas je tu malo, kažem, otišli su na četiri razlike i to je već malo za ostatak, pomalo i nedoknadiv. Mada kažem, ovo što je greška golmana bila i onda praktično nekako, koliko god da igraš, utakmica je izgubila neki draži smisao. Tako? Ja sve u svemu nisam nezadovoljan, s obzirom da ekipa koju sam preuzeo nije ni kondiciono na zadovoljavajućem nivou. Ta, mislim, možda malo i da smo imali sreće, par nekih šuteva, jel tako, i malo, kažem, u odbrani neki par situacija, ali sve u svemu ja sam vrlo zadovoljan. Mislim, Proletar je jedna od boljih ekipa, tako da, kažem, mi treba da radimo malo, da se malo posložimo, jer, šta kažem, malo je vremena bilo, praktično četiri treninga sam imao sa ekipom. Na tabeli Crveno-Bele i Zrenjanina zauzimaju prvo mesto sa maksimalnih 10 bodova, dok je na drugoj poziciji Ruma sa 9.